svoja. Ne! Šta si uradio? Ti ne! Creeper nam raste s kuću. Jao, ode kuća! Kriteri voj, vidli ste sve šta se izdešavalo kod Tinexa, mislim ostavit ću vam link u opisu samog videa ili pinat ću vam post. Znači u ovoj epizodi samo objasnim kako će sve to funkcionirati. Znači, svaki dan nova epizoda Minecrafta. Prvo izlazi kod Tinexa, druga kod mene. Znači dvije epizode Minecrafta imate, znači svaki dan, tak da brzo zašnitajte like. Dajbite se kod Tinexa da možete i stisnite nam zvonce. Jer ko napiste zvonce, napišite hashtag jesam i kod Tinexa isto to napišite. Dat će vam srce, također ja ću vam dati srce na komentaru. Naravno, mi ćemo krenuti sad sa preživljavanjem. Tinex, jesi ti spreman, mislim, nova epizodica, znači, glavnom, šniteri moji, danas moramo sagraditi cijelu kuću, znači, moramo ju dovršiti, napravit ćemo kat i svašta ne, ili nećemo kat, Tinex, sad u ovoj epizodi, pa nećemo, nećemo, čisto ćemo morati ograditi ovaj donji dio, da možemo mi spavati, da se moramo skloniti od zombija i naravno, ja ću malo da nas ogradim s ovom ogradom, tako je, Tinex, znači, malo smo farmali, trudimo se, znači, bit će pre dobre epizode, tako da brzo lajkajte video, Tinex, ja ću se prebaciti na gradnju, znaš, moj posao da ja završim sve što treba. Tinex, molim? Kako se meni sad ovaj wood tako s... Čekaj, kako je sad on tako? Kako tako? Pa... A, ja moram ovako gledat, aaa, kako ti gledaš, a ja, inače šniteri moji dolje slobodno u komentaru pišite KC-u, znači, savjete za Minecraft, nisam ja neki profić, znači, savjeti, gdje je bilo šta, tako je, slobodno pišite, mi ćemo to sve uvažiti, a Tinex, ček, ja gradim, ja sam mnogo dobar, vidi me kako se zagrađuje, dobro, samo ti gradi, tako, čekaj, aaa, čekaj, jel imaš ti nešto, čekaj, jel imamo mi još ovog bijelog vuda, a, oj, ima, bilo je ovdje, jao, nema ti više, moraš ti ja na, a dobro, ja ću krenut sa ovim drugom stranom, to će jedna strana koja je već gotova, znači, ovako, čekaj, tako, koliko ti treba, dej izbroj sam na brzinu, da ti ja mogu, pa otprilike mi treba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pa 9 komada otprilike, tak nešto, 9 komada, stači, ti ne znam, 9 komada, znači, Tinex Express, Tinex, dobro, tako, ovo je, tu je, dobro, Tinex je na raspolaganju 24, 7, ma ja, ima da mi donosi stvari, znači, kad ja prdem, ti doneseš, razumiješ, Aj, pa ne mogu, joj, sada ja pre... Aj, ja. Jel dobro ovako, Tinex, ja ošao u zrak, gled, vidi me, jesi dobro napravio? Uj, valjda jesi, jel ti izašao gore na špic? Pa, nije mi izašlo kao jedan. Pa dobro, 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 to je u red, to je u red, pa mislim, špic, evo ti, evo ti, evo ti, evo ti, pa, ne, ne, aj. Ta bacaš, jao, evo ti, svancic, ne, budala jedna, šta je bilo? E, nemoj me s tim mačem udara, to baš pravi damage-a, pravo. A, nisam te ja udario ništa, nisam. Ko te udario, čovječ, evo ga, George ovdje se sakriva negdje. Znači, sunce mu njegovo. George, nemoj ti meni. George, George. A, ovo sam postavio, znači mogu... A, znači, čekaj, znači ovdje. Samo ti meni postavljaj, samo ti meni radi. Čekaj, gradim. Dobre. Ovdje. Ma ja sam pre dobar, čekaj. 2, 3, 4. Oj, kad Tinex vidi šta ja radim, pa mi će reći kako, kakav je dobar ovaj KC gradite. Nemoj, molim te, nemoj, molim te. Što? Uvidimo mi bazenčić ovdje neki. Pa ja sam to napravio nešto, nemoj me govoriti, znači ja sam se trudio oko to. Tinex, ja moram na svakoj strani napraviti tako, jel tako? Ne, ne, samo na dvije, samo na dvije strani. A, dobro. To ja već vidim da si ti tu nešto pogriješio. Šta sam pogriješio? Ravno je? Sve isto. Čekaj, a stepenice, ja sam neke stepenice napravio. Gledaj sad, sad ćemo ovako. A tako se treba rotirati. Oj, stao si mi sad tu, ne mogu stavku. A ja sam tamo onda krivo postavio. A ja. Ma nis. Čekaj, trebam srušiti. Treba se rušiti ovo kace. Šta uradi Tinex? Jao, šta sam napravio, ja. Ne, dobro sam ja napravio. Samo ova nije dobra, ova nije dobra. Ova nije dobra si. Jao, Tine, pa... Pa šta je s ovom kišom? Pa kiša nastalno, ček! Morat ćemo ući unutra. Ma ja uđi unutra i... Joj, pazi sam da ne izgineš. Pričekat ćemo da ova kiša nestane. Tine, dođe ovdje! Evo, sakrio sam se, sakrio sam se. Da ne pokisnemo. Ma ja, čekaj, evo sad ćemo mi tu. Stani, nekajte tu, nekajte tu. Tu da ne pokisnemo! Pa Tine, napokon prestalo ovo džubre da pada! Stalo, brate, više. Jeste, više je naporno. Čekaj da skinem ovaj krov.
Oj, dobro je. Koliko ćemo mi ići ovdje da napravimo? Ne znam. Koliko trebam stepenica napraviti? Puno, a? Napraviš što više, možeš, ma ja. Mogu ja brda napraviti. Čekaj, kako ono? Aha, tako, tako. Tako, tako. Dobro. Tu ćemo postaviti, tu ćemo postaviti. Dobro, ovo ovako, znači moram malo obići. Ma ja tu ću postaviti, tako ćemo postaviti. Sad ćemo samo zakupljati koliko ide. Koliko će meni ograde trebat. Majko mila, šta treba ograde? Čekaj, evo, jemam ja, jemam. Ja stepenice napravi jedan stek. Haj, bit će dosta. Nekas. A, vidi, vidi. Treba nam još jedan ovdje. Dobro, i to sam napravio. Dobre, evo ga. Imamo dva steka. Dobro, nije baš dva steka, ali tu smo negdje, tu smo. Znači ovo ću tu staviti. Opala, dobio sam ovi šviment, ovaj džavo, ovaj kontaš, razumiješ ti mene? Ne razumijem, čekaj, jedem. Ma šta jede iz tebe više, bolan, samo jedeš ovoj, u ovom Minecraftu, majko mila. Šuti! Ma dobro, šuti. Kak da dođem gore? Pa jedna svana moraš, svana, pa nisam džabe ti napravio. Ma jes, napravio sam put, ooo, vid, vid, vid. Ha, Tinex misli na tebe, bolan, joo. Znači, sad samo tako gradim, a? Dva creepera! Jao, bježi! Jao, u prošli epizodi su nam sve uništili! Džupri jedan, sad ga ja, Tinex, ja. Ne toliko, ne toliko. Jo! Ne! Bježi! Stani, bola, po... Au, ovo je... Oće, puknu. Ohoj! Iza tebe bio još jedan. Evo ga, evo ga, oćemo... Jao, zombi. A dobro, njega ću riješiti. Evo mrš, džupri jedno. Taz došao tu, taz došao, evo ti zna, aha, umri, umri. Evo, tamo je creeper, tamo je creeper. Ajmo creepera, neko eksplodira. Jebem ti miša, puko je. Puko je. Jel tebe udario ikao? Ha, jest, ali je napravio poplavu. Negdje se izlila voda, znači bože. Čekaj. Dobro, nema veze, ti ne ispravi ogradu okolo. A zagradio si mene, ne mogu ja proći. Čekaj. Ne, budala, nemaš pojma. Čekaj, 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 op. Treba mi svih ovih. Dobro. Ovako. Kako ne ide? Ma ja, tu. A evo, skužio sam, šuti, nemoj niš govorit. Znači, skužio sam... Kada cijelo vješca van došla? A bježi, ne, pošalji u kući. Ti ne! Pa mi je spavat. A šta misliš ti da mi ospavamo, buraz? Aha, pa tek sam sad napravio ovaj dio, ajte. Džupri jedno, znači, ne daš mi mira, ne mogu... A di su nam kreveti? Evo, evo, evo mog. Aj, napravi krevet. Evo, evo, i tebi i meni krevet. Oj, postavljaj, postavljaj, postavljaj brzo! Nemamo krovište. Ja sam crno, oj, men na crno. Ja lego. Aaaa. Ne, slučajno sam. Aj. Tine. Aj. Aj, Tine, čariće, dej, ustaj i radi, nemoj mi tu ljenčari, čoviće. Oj. Da ljenčari, ma, bišća tamo. Što ti kroz moja vrata? I nauči se više zatvore ta vrata, znači, svaki put te vidim, kod da si se rodio na čamcu. Ha? Što ti mene toliko, no, hejtaš? Ne hejtam te, ja budo, evo, opet, znači, opet, znači. Znači ti nek moraš napraviti ovako bočno. I onda... Pa ne moram ja, to je tvoj posao valjda. Vidje ove vještice, vidje... Ja nemam vuda, ja nemam vuda. Jo, ti ne, 4 creepera na svani, ček! Joj! Au, bjež, bjež, bjež. Čovječe, koliko ih je? Hita, hitala me opet, buraz. Pa, jel ima negdje vud, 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 ima. Ma kakav vud, ba, crkajem ovdje. To je ovo. Dobre, drž se, drž se, držiš, jedi, jedi samo, jedi, jedi. Jedem, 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 jedem. Evo, ja uzimam vut, treba mi, znači... Na pola sam buraz, znači pola srceta ima, majko mila. Oći živ ostati. Lala, šećera, jedva ostajem živ, majke mi. A ko te napao? Vještica. Jo, creeperi nam vani. Pa dobro, opušta, ne mogu nam doći više, ne mogu nam doći. Znači, ti neks... E, ja ću. Jel se ruši ovoga, ovo, ovo kasnije? Koji? Jao, šta radiš? Šalim se. Jel dobro? Čekaj, pa... Stani, to mi je nešto malo čudno. Šta ti je čudno, bure, znači, to tak treba biti. Ono moment. Uspori tempo. Dobro. A, dobro, dobro, ovdje sam zaboravio, ali dobro radi. Jel mora opet ova kiša? Pa nervira me, ljudi, mene nervira kiša, pišite mi da li vas nervira. Joj. Koliko dobro kuća izgleda, čeće, ja će, bar je dobro. Tine, ubiju, ubiju to, jel trebaš pomoć? Sad ću ti ja pomoć, a neće ona tebe. Sad ću ti, tvoju jesi jaka. Čekaj, dolazi ja, pa stani sekundu. A ubio sam je, dobio sam neke nove stvari. Pokop? Pogodila me, ću prijedno zbog tebe. Ja umreću, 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 brzo, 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 brzo unutra. Uć, zatvaraj, zatvaraj.
Jao, mrtav sam. Ma nisi bolan, joj, jesam. Ne brin se, ma nije. Jesam, evo! Jesam! A, pola srca mi je ostalo. Ogulio sam drvo. Aj, i ovo ću onda, šta ću. Joho, jedva si me preživio, hrani se, hrani se, ma šta radiš, hrani se, ne diraj mi ništa. Hrani se! Daj, zamijeni to. Postavi dva tako uspravno. Ne, ta, aj, joj. Koja? Ma bijela. A bijelo hoćeš, pa reci bijelo, ja znači bijelo odmavat. Jao, šta je on gore napravio, gle ovo. Slučajno sam, to nisam uništio, kužiš, to mi je ostalo. Da, vidim, i, ovaj i ovaj red, i ovaj red je, da, taj red ostao. Da, evo ti nešće to. Ja sam te pitao, ti si rekao, pa kao će može. Ja rekao, dobro, ako može, može. Ali kro je, završen. Sve sam završio. Ja. Neka si. Sve je završeno. Nice. Ti nek sve to drago čut. E sad, hoćemo tu stavljati. A ja hoću. To je tu. Ja sam brate napravio solidan posao na van, moram ti reći. Jesi, bravo. Moram da ti rečem. Jao, kakav ja se ja posao bravo odradio, znači ja sam isto zadovoljan. Jo. Ček samo da ja... Čekaj da ja ovo tu uništim. To su bile stepenice, improvizirane stepenice da ja mogu doći gore. Ček, hop. Dobro. Dobre, Tinex, da vidi kak izgleda kuća izvana. Jao, što je lijepa. Šta ovo je... Šta ovo... Jao, ko da se ja gradio, čeče, vidi kako je lijepa. Ovo je majko, nemoj. Ma niko nije mogao bolje graditi. Ovo grmi! Grmi, brzo, ovo moramo uništiti. Aj ti, ukću, aj da mi odspavam buraz da dođe novi. Čekaj da završim, čekaj sad kad sam već pokisao da završim. Aj ti, pa nemoj mi pola po noći radi, pa ćeš mi odozdo sad ti iz kila, pa mi nogu slom, pa ćeš mi odje mora bolova. Na zemlji, ma neću, čekaj, pa ne radi ja, pa nisi ja u nikakvoj firmi, šuti. Čekaj, ovo je moja dobrovoljna volja. Napravćeš mi problem. Evo, dobrovoljac odradio svoje. To je to. Sad smo i to rije... Uuh, jesam pokusao, bože. Daj tu neku pećicu za gri. Hoćemo legnut. Ha? Aj stav nešto da nam se peče ovdje. Oj. To se stavi da peče. Evo, staklo nam se ispeklo. Sam to uzmem. Čekaj. Dobio sam neki poison od ove tete, sa što je bilo. Glas, bottle neki. Dobre. Stavi nek nam se peče... Meso. Ja znam, ima li šta. Daj, stavi mesa. E, vidi, ima raw chicken. A ko je bala, stavi malo. Dobre, evo ja sam stavio. Slušaj, ajde da mi legnemo, a? Ajmo leć malo spavati. I to bilo to, a? Aj les! Les samo. Alo, jesi se probudio, smeće jedna... pa šta je bilo? Hrčeš ko konj, znači, pa gori si od čombeta. Ti si hrko, bo... Bolje da sam magare kraj sebe stavio. Evo, ja sam lijepo rekao da zatvaraš ta vrata, znači, jesi se ti rodio na čapcu, jer ti ja moram... Vruće bilo, spava, šta ću, ne znam, prozor taki potvrdi. Pa toga nisi otvorio, budalo jedna, ajdi sad si van. Šta čujem? Ne čujem ja ništa. Znam ja šta ti misliš, ali ja to sad nećem. Dobre. E, mošu, ma nisam to mislio, nema veze, mislio sam, ma... Budalo! Šta radiš? Da imam... Šta hoćeš? Ma gledaj sad šta ti Ines hoće da stavi dvoja vrata. Aha, ali da znamo koje su. Ma jebola, aj stavi, je stavio? Evo ovako, e to, stavi to još jedno. E tako da moramo izaći, znači, ja sam stavio dva vrata da ti možeš izaći, pošto ti ima ovako veći čovjek. Jeb... Još jednom to rec! Sram te može biti! Aj magare, tam jedno prestan hrka pa nećeš je sebe. Pa ti hrčeš ko da bombe bacaš, aj šut! Juj! Šut! I kaci. Ja mislio bombe padale, a? Moramo da nađemo sad pošto, evo vidiš kuć smo sagradili, iskreno kuća nije loša, ja sam popriješao. Da, ja sam isto zadovoljan. E, pišite dolje u komentaru koliko je dobra kuća, znači to morate isto glasati, mislim komentirati, pišite mi kak da napredujemo. Kuku je ovo dobro, ti nek sta će vidio, a šta si kopao ovo tu? I to sam napravio čisto onako naš ako neko slučaj napravio. Mislio sam to sve okolo da napravim. Pa u slučaju ako upane neki creeper da ga moramo lakše ubiti našu. Znači štitimo se, da. Ali moramo za idući epizod da napravimo nove oklope, brate, ovako će nas lako ubit, razumiješ ti? Ma znam, to ćemo napravit, čekaj, samo, dobro da vidim, zašto tu nije, zašto je tu prazno? Ha, evo. Zašto je to prazno? Pitan te. Pa evo tebi. Mođu prijedno. Mrš tamo, Šeno me obori, znači... Nisam te obori, to je... Šta je bilo? Nemoj, pa moram uništa ovo dole da more drvo past, razumiješ? Neka padne.
Pašće drvo, pašće. Jel rušiš? Hoćeš. Skontao sam ja šta je te bilo u planu. Joj brate, koji pogled odozgo, jaj. Jel da? Čekaj do... Da noće naše fika vidi, sam se popio, tačno se ponovo udala za mene. Jao, kop se udala, de, ajte, šuti, neće ti, aj, nemoj me nervirat. Aj, moja šefika, da znaš kog sam skupio hrabrost da se ovdje popnem. Jezda me dvije godine, tako, bože moj. Pitam, o kako je lijepa kuća, ja gledam. E, trećemo, ja ću napraviti još torčeva da imamo. Ja napravio sam ti ne. Jo, zamalo da sam upravo. Napravio sam i 7 komada, sad ću ih ja postaviti. Nekas, nekas, sam ti postavlja. Gdješ pa postaviti? Pa, jel na kuću da stavim? A ne moraš ba, ne treba. Pa svijet će to, naće mi to s vremenom ba, polako, di žuriš. Ma evo vidi, vidi ovo što će se svijetiti. Čekaj, tu ćemo postaviti jednu. Vidiš, tu si fulo! Tu je trebala jedna bit. A ja budale. Ovdje ćemo jednu postaviti. Jaj, pukla mi, pukla mi sikira. Eto ti ga nađavla. Dobre. E sad moram ovu uzeti. Jao, kako ovo dobro izgleda. Ti ne si idio, a? Šta si mogu, misliš šta je uradio? Kako je dobra šnitri moji kuće, ja si sam sebi divim kako sam dobro to izgradio. Znači ja sam ovo... Joj, ostalo mi je drvo gore. Budala, budala. Hajdi po to. Jes porušio ti svoje? Ma jesam, evo spada. Samo ja ovo ja još poruši i to je to. Šta ti je, taj će prase jedno, nemoj to raditi. Najuo sam se, najuo sam se neki karmišli. Dobre, evo ja sam tu nafarmo nešto vuda. Prolazi. Evo ovo, da malo svijetli kuće. Ja slučajno fulu. Dobre, ne vezi. Sad će to kad se zatvoriti. Ovako. Dolazim Tinex, znači... Židom ovo. Ja, noć pala, čeće, sad će zombi. E, ja biješ. Trebamo se sakriti. To će je. Što ti ne zgradi, joj, pa nema me jači. Šta radiš to van? Evo, postavlja malo neka svitla, ba. Evo, kad sam ja to rekao, on je rekao, nemoj. Pa što si ti rekao, ma nisi ništa rekao, ajmo mi spavat. Mrši, ma, treba spavati, šut. Ovo ti se spava, a? Medžede je. Evo, juz, brate, pa umorio sam se, ja sam radio, zato mi se ispava. Šta si radio? A dobro, radili smo jedan i drugi, realno, gledaj koliko smo kuće napravili, je. Napre dobro. Pa jes, ja slušaj, moram, moram. Al danas, slušaj, ti si crni. Ja. Ti, to je tvoj krevet, a moj je bijeli. Aj, razumim. Čekaj, moram prn. A ubudale. Ja. Ajmo, pa najuo sam se grašne isto, danas tečo napravio bio, donio jednu šerpicu pa pojio ja na brzinu dok ste go radio, go na kući. Pa ja ću sad legnut, idemo spavat. Al zahrči, vjeruj mi, biberas ti unos na sud, eto, lak noć. Šta si rekao? Ma, džubre jedno, ti hrčeš. O, bješi! I've been going out of my head. I've been waiting for someone to give me help.